sa mojom današnjom sagovornicom se ja lično nisam vidio, čini mi se, 3 ili 4 godine. Imamo se kao da je to bilo u prošlom životu, a da je negde ne gledamo na malim ekranima, ima jednu možda 2 godine, ako ste fan realitija Parovi, niste gledali 2 godine, pošto je poslednja sezona završena 2021. A ako ste fan jutarnjeg programa i ostalih emisija na Happy, onda ima godinu dana kako niste gledali. I Anđela Lakićević, toliko mi je drago što te vidim i što se konačno družimo. Ali Joco, moram da te prekinem, jer ja sam očekivala neku drugu najavu. Koju ja sam mislila ti i ja prijatelji, ali ne, ne ovakvu najavu. Čekaj, daj iz početka. Ne, ne znam iz početka, samo ću da nastavim. Anđela Lakićević, moja dobra i prijateljica, i koleginica, i voditeljka. Sad može. Znamo se 100 godina i sad smo konačno ovako došli lepo da se ispričamo. A znaš kako, ne vem da budem previše intiman u najavama intervju, onda će reći, ma ti ne štediš sagovornika, previše si blizak s njima, nećeš da pitaš ono što narod interesuje. Pa nek ostane ja, tako, prijatelju moj. Tako, čekaj da se zagrlimo. Nemoj da me pitaš, nemoj da me pitaš teška pitanja. Nećemo, tu mislim na fiziku, matematiku, u hemiju, istoriju pomalo može, ali sve ostalo može, vezano za showbiz. To, može, tako ćemo. Ja sam i ocu shvatila da sam u međuvremenu postala starleta. Kako to? Pa evo, lepo, pošto ljudi koji nisu završili fakultet dramskih umetnosti su glumci, a onda ja koja sam završila hoću da budem starleta. Znači ti se obrnuto od onoga što tako je, tako je, tako je, pričaš sa starletom koja je u usponu, razumeš, dobro, to tek sam počela sa tom karijerom. Ovo je novo, znači polako krećemo, stepenik po stepenik, dobro. Tako je, tako. Ili imaš nekog uzora kad su starlete u pitanju? Ne, ne, ja ću da budem svoja, razumeš, doduše pošto radim sad u teretani, razumeš, ovo ono nabija mišiće, Lepo. Kim Kardashian se stalno žali, šalje mi poruke od DM, kaže, nemoj tako jako, Anđela, eko, moram Kimi da budem space shuttle Kim do leta. Kim lagano u penziju, šta drugo da kažem, mislim mora, da je Kim mora, penzija. Mora, pa i vreme joj je više. Slaže se. Vreme kako više. Si, šta si, gde si, nema te, ne viđamo te, daj sad ovako iz prve ruke. Je to dobro što me ne viđate ili nije dobro? Pa vidi, u jednu ruku je dobro, u jednu ruku nije dobro. Meni lično nije dobro, ja bih volao mnogo češće da te viđam, ali, na primjer, kad te nema tako dugo, onda se klikćeš kao luda. Tako da je meni i onda dobro tako kad te nema... Ti si me zvao da me iskoristiš. Ne, neću. Da se klikćeš kao lud. Nećemo tako grube reći, nemoj sad u toku intervjua, pa mi smo kolege, znamo da je share najbitniji. Šalim se, naravno. Share da puca. Nedostaješ nam. Hvala, Joco. Voleli bismo da te viđamo na malim ekranima, a me sad zanima gde si. Gde si, gde, šta se dešava, jesi na Happy-u, nisi na Happy-u, kakva je situacija? Evo, sve ću ti reći. Ajde, da čujem sad sve. Nisam na Happy televiziji, pa sad će već godinu dana, dakle. Ne radim tamo, bavim se nekim drugim stvarima umeđu vremenu, bavim nekim nekretninama, eto, tako sam zašla u neke te vode, imam neku možda ideju da počnem da se bavim pravom, pored ovih starleta i to, šalim se, stvarno se bavim nekretninama, to jeste, ali evo, čekam pravu priliku da se vratim na male ekrane. Otkud se to izrodilo, evo, da nekretnine, to mi je sad čudno. Vjerujem, da je bilo iznenada. Ne gledam da se šališ ili pričaš istinu. Ne, stvarno, ali bilo je iznenada i super mi ide, pravo da ti kažem. Odlično. Da. Na, ja sljedeće godine planiram da kupim neku nekretninu, isto se ne šalim, stvarno planiram, konačno da se skućim u Beogradu. Pa moram da se zaposlim u Blicu onda. E, može, tako da ako mi bude trebala pomoć, to je to. Može, može. Dogovorili smo. S obe strane, da. Ti u Blicu, ja nekretnine i to je to. Ali, htjela sam da ti kažem, kad si rekao da nedostajem, jedno vrijeme me bilo toliko na televiziji da me više ni moji nisu mogli gledati. Tako da je možda pravo vrijeme bilo za pauzu da se odmore i gledaoci i malo ja. I prijelo mi. Jel bi volio da se vratiš, evo sad kad kažeš, na male ekrane, pretpostavljam da si pronašao u nekretninama da ti se dopada taj posao koji radiš, a jel bi volio da ponovo budeš deo malih ekrana, neke televizije, neče? Bih, jako, ja volim televiziju i volim ekrane i kažu da ljudi koji rade na televiziji se navuku na te male ekrane, pa sam i ja jedna od tih. I volela bih da i mislim da ću se uskoro vratiti u jednom malo drugačijem svetlu. Šta to znači? Jel priželjkuješ neki format malo drugačiji od onoga što si radila? Znači, negde si imala reality format, imala si jutarnji program, imala sam kviz. Kviz, bravo. Tako je.
Šta to znači? Šta je to nešto peto što nisi imala? Pa možda bi moglo nešto da vam otkrijem, ali neću, ima veze sa zdravljem, verovao ti ili ne. Oho, znači ideš sad potpuno neka druga strana. Pa da, ja ti kažem, sve pomalo drugačije. Sve pomalo drugačije. Ja se nadam da to bi trebalo da uspe. Da, da se realizuje. Fale mi reči, vidiš. Je to počelo? Ne, nije još uvijek počelo. Znači, u pregovorima treba da se sve namesti, da bude sve kako treba. Da. Jer ti nedostaje, evo sad moram da pitam realizaciju. Ajde, nekako po tome si bila najprepoznatljivija. Jeste, to je tačno. Parovi, to je neko koji obeležava tvoju voditeljsku karijeru. Jer ti nedostaje da podvikneš, da kažeš učesnici kazna 500 evra, 1000 evra. Da kupim novu torbu, fali mi torbi. Da kupiš novu torbu, da neko kazniš, jer ti fali to. Jao, a hoćeš iskreno? Ne. Ne. Ne fali mi. Ne fali mi, zato što sam ja dugo godina radila samo noćni program. Koliko god to smiješno zvučalo. Jeste noćni, to je do 3 ujutru trajalo. Sad su se vi realiti produžili do 6 ujutru, ali tu sam, to je dobro za ovu moju karijeru starlete. Posle 12 plus. Od 12. mi išla na televiziji. Svako već. Uvezeš polako, dobro. Svako već. Tako da, uopšte mi ne pali taj noćni rad, moram da ti priznam. Navikla sam da spavam i ne bih sad opet, osim kad bi morala normalno, nikad ne reci nikad, ali ne fali mi. Jeste kažeš sad sa ove distance, obično voditi i kad promene tako neki projekat, kad počne nečim ozbiljnim da se bave, onda vole da kažu da se operu od reality projekta, da kažu da je to možda bilo nešto što su oni tad morali da rade u tom trenutku ili nešto što im se nije dopadalo. Jel, kakav je tvoj sad pogled sa ove distance kad se to sve završilo i kad je to sve prošlo? E pa ja ću, mnogo ti hvala što si me to pitao. Prvo moramo da kažemo svima da se nismo dogovarali oko pitanja, nismo, ovo je sve spontano. Sve spontano. Da. Mnogo ti hvala što si me pitao to pitanje, zato što ja moram da ti kažem svoje pravo mišljenje. Slušaj. Meni se čini da je mnogo veći reality svuda i u svakoj branši osim u reality programima. Istina. Tako da ti kažem da se svi bore za najveću gledanost, za najveći share, bez obzira bilo to u bioskopu, u pozorištu, na televiziji, i ne prezaju od toga šta će predstaviti publici kako bi bili najgledaniji. I u tom slučaju mislim da je reality show program, verovali vi ili ne, najuspešniji. Jeste, jeste. Zato što zaista niko ne traži, na primjer, kad izađe neki novi film, niko ne traži diplomu da uđeš da pogledaš film, meni se čini. Ili ti niko ne stoji na vratima i cepa karte i kaže, izvini, šta je, si ti kamionđe? E pa ne možeš da gledaš film. Tačno tako. Meni se čini da publiku ne treba deliti, meni se čini da publiku treba poštovati uvek i svaku publiku da treba poštovati, tako i reality publiku, zato što se svi borimo za njihovu pažnju. Bez obzira na to koji deli, ko ne. Tačno. I si ostala možda u prijateljskim odnosima sa nekim od učesnika iz parova? Iz tih sezona, bilo je 9 sezona, pretpostavljam da si se s nekim možda družila ili manje družila ili se nisi družila. Ja sam se trudila da ne budem u nekim privatnim odnosima sa njima kako ne bi dolazilo do nekih profesionalnih posle prozivki u smislu kao ova se druži sa ovim pa kao neće da ga pita ovo, pristrasno. Tako da sam ja držala u tom smislu njih na distanci, ali mnoge volim. Zaista i mnoge cenim i mnogo sam srećna što vidim da žive neke divne živote posle realitija, da imaju decu, da imaju lepe kuće i jako sam srećna zbog toga i ponosna baš na taj projekat koji sam radila. Meni je uvijek drago, i to uvijek spomenem u svim intervjuima i kad govorim i kad pričam i po emisijama, drago mi je kad vidim ljudi da su se izdigli iz toga, da su nešto stvorili, da su nešto napravili, jer uvijek su oni smatrali kao na margini ljudskog društva, kao oni su najgori, oni su talog. A na kraju neko je pametan, iskoristi svojih 5 minuta i napravi nešto u svom životu. Ali ja te definicije tog taloga zaista ne razumem. Evo, ja ti najizbiljnije kažem. Ni ja. Ne znam šta su ti ljudi toliko loše uradili da bi bili tako na margini društva. Evo, ali zaista ne znam. Ja znam i neke druge ljude koji su bili na margini društva i dalje su, ali vrlo su renomirani. Tačno. Cenjeni i poštovani. Spadaju pod neka božanska bića, neka viša. Samo ne znam ko im dodeljuje te titule. Možda bi te trebalo preispitati. Istina. I zašto? Slažem se. Živimo u jednom društvu koje je veoma licemerno, veoma cinično i čini mi se da živimo u društvu od interesa. Jedino isključivo interesa.
I u tom slučaju ne razumem zašto su ovi ljudi talog. Kad je na kraju interes obostran, tako u suštini. Je, tako je, jer ja ne znam da su ti ljudi radili bilo šta loše da bi postali renomirani, ja znam mnoge koji su radili to da bi postali renomirani. U kakvim se odnosima sa Bojanom Ristivojcem i Jovanom Jeremić? Vas tri ste nekako, mogu slovno da kažem, bio trio, prošle su to mnoge voditeljke kroz taj reality, ali nekako ste vi to obeležili, svaki je krenula nekim svojim putem, nekom svojim putanjom, i si možda ostala u kontaktu sa njima, nakon svega? Bilo je još tu sjajnih voditelja, Ivana Savić. Je, Ivana Savić, bravo. Tako mislim, je. Mislim da se ona čak umeđu vremenu i vratila. Tako je, Jelena Petković isto bila sjajan voditelj, ima još tu dragih kolega i koleginica, jedno vrijeme nam je Nina Prlja bila koleginica, jeste. Ivan Marinković, tako da dosta nas je obeležilo taj reality, ali da, možda i jesmo nas tri najprepoznatljivija lica. Da, yes. Tog realitija. Da, mi smo sve tri u dobrim odnosima, bar da ja znam. Dobro, ja za drugu priču ne znam. Se čujete, posjećujete ono kao idete na kafu. Ne, nažalost, nismo ovaj, u toj vrsti komunikacije, ali zaista ja moje koleginice cijenim i poštujem i cijenim ono što rade. Naravno što su nastavile da rade. Kako ti se čini njihove karijere? Bojana jutarnji program na Prvoj, Jovana jutarnji program na Pinku. Ne mogu da kažem da su konkurencije jer Bojana vodi radnim danima, a Jovana vodi vikendom. Da. Tako da im se termina. Jovana i ja smo bile par dana konkurencije. E, da, par dana sam. Srva konkurencija. Jeste. Ovaj, pa one to rade sjajno, da ne rade sjajno ne bi bile gledane. Ja izgleda nemam tu sreću da nemam konkurenciju. Ili su mi glumci kao voditelji jutarnjih programa konkurencija, ili voditelj neke realitija. Sad će morati, pa to kao starleta, možete tek tad ću imati priliku da vojim jutarnji program bez konkurencije. Mislim da ćemo posle ovog intervjua morati da ti potpišemo starleta Anđela Lekićević ponovo u javnosti. Ti može, ja sam za. Promijenila zanimanje, menja sve iz korena. Sve iz korena, tako je. Sad malo da ozbiljim temu. Video sam pre snimanja, ne znam da li želiš o tome uopšte da pričaš. Video sam ovde malo na vratu da imaš neki ožiljak. Ja smemo malo da saznamo šta je, o čemu smem se tu radi. Smemo to. Ovaj, reći ću ti, ja nisam htjela da iskorišćavam svoju bolest i svoju neku malo neprijatniju situaciju da bi dobila medijsku pažnju. Ali ovaj, reći ću isključivo zbog toga što mislim, što želim da dam podršku ljudima koji imaju isti problem kao ja i da hoću da im kažem da mogu slobodno da mi se jave ukoliko imaju sličan problem, da ih ohrabrim. Ja sam imala drugu operaciju kičme pre malo više od godinu dana. Operisala sam vratnu diskus herniju između C5 i C6 pršljena. To nije ni malo prijatan, niti ni malo lak zahvat. Ljudi se teško odlučuju na tu vrstu operacije. Ja sam se odlučila uz pomoć sjajnih lekara kliničkog bolničkog centra u Beogradu na neurohirurgiji i želim da ih pozdravim apsolutno sve od prvog do poslednjeg. I operacija je prošla fantastično, oporavak je prošao fantastično. Ja sam se odlučila da radim sve u državnim ustanovama. Bila sam takođe u banji u Seltersu Mladenovcu nakon oporavka, to jest za vreme oporavka. I ovaj, sve je fantastično, sve je sjajno. I eto, kao što vidiš, dobro se osjećam. Sad mi kažeš nikad reko, bolje. Sad mi kažeš reko ko se odlučuje. Ja to znači da si bila sudo hrabra to da uradiš? Da. Ja to znači da si imala toliko poverenja u doktore koji su to radili? Da. Ili to znači da si možda čula neka prethodna iskustva pa te neko ubedio da tako nešto uradiš? Šta je bilo? Joce, iskustvo nisam mogla da pronađem na YouTube-u niti na Google-u, zato što retko ko piše o tim stvarima, niti retko ko priča na tu temu. Odlučila sam se na taj korak zašto sam zaista apsolutno verovala timu lekara i timu stručnjaka na neurohirurgiji tu u kliničko-bolničkom centru i uradili su sjajnu posao. Stani, sem ožiljka na vratu, ne postoje nikakve, da kažemo, nuk pojave, ničega se ne pripojava. Nikakve smetnje, tako je. Nikakve smetnje. Nikakvih smetnji nemam, normalno funkcionišem kao sav normalan svet, osim što nisam normalna. To je jedina razlika. Čisto da pojasnim onima koji ne znaju, onima koji znaju, znači sve funkcioniše najbolje. Sve funkcioniše kako treba, mogu da mlatim glavom, ali ne bi da pokažem sad.
Nemoj, poćemo samo malo da pokažemo, čisto da se vidi ožiljak, da ljudi mogu da vidi kakva je tu situacija. Htio sam da postavim za kraj jedno pitanje, a preskočit ću ga. Htio sam da pitam za emotivnost, ali neću, pravit ću se da nisam čuo. Ne pričamo o tim stvarima. Da, nećemo o tome, slažem se. Ali čisto da posle ne pišu u komentarima, sve si je pitao, samo i nisi pitao imali dečka, imali muža, imali verenika, tako da preskačemo to. Da, neko ostane to u tajnosti. Neko ostane misterija. Da, vidiš da je sve kod mene misterija. Dođi jedan dan, Joco, da budem imala do 204 godine, kad ti budem otkrila. Sad sam našla ljubav svog života. Sad sam našla pravog. Može. Jel priželjkuješ, evo ovo će biti za kraj, jel priželjkuješ možda neke glumačke uloge? Priželjkujem, da. Ali, meni su svi rekli da se nisam snašla. To stvarno ti kaže. Šta sad to znači da uprostimo narodu koji nas gleda? Šta to znači ja se nisam snašla? Ja ne znam. Neki bitni ljudi su rekli da sam ja za taj posao davne 2007. godine kad sam upisala akademiju, što se kaže na budžet, razumeš, na budžet. Bila treća na listi, što je jako važno, razumeš. To treba se nagledati. Ali izgleda da su ti ljudi pogrešili jer ja od tad nemam šanse nikakve. Znači, kažu džabe ti i lista, džabe ti i budžet, džabe treća, kad si ti nisi našla. Nesnađena. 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 Potpuno nesnađena. Ali znaš šta me teši? Šta? Što nisam jedina. Je li to dobro ili loše? Sad si to tako rekla, nisam jedina, pa to dobro ili loše? Pa jeste, mnoge znam talentovane glumce i glumice koji nisu dobili priliku da pokažu svoj talent i znanje, tako da nisam jedina, pa mi je lakše u toj masi da plivam. Anđela, drago mi je što smo popričali, što sam te video, što smo nekako sve onako teme pretresli koje je narod interesa, to je gde si, šta misliš danas o realitima, gde ćemo moći da gledamo i da zaokružimo ovu temu. Znači, postoji projekat koji u budućnosti može da se realizuje. Može, da. Postoji projekat gde ćemo moći da te gledamo ponovo na malim ekranima. Ja se nadam, da, trebalo bi, ne znam. Tiče se zdravlja, to si mi rekla. Trebalo bi, ja sad ne mogu ništa da garantujem. Da kažemo, to je neka budućnost koju možemo da očekujemo. Nadam se. Ako još nešto nisam pitao, a ti si htjela da poručiš ove moje dve preskupe kamere, samo reći... Samo za mene, samo za mene. Samo moram da ti kažem da si jedna od reći, danas su mi snimati i rekli, kaže, ko dobio ove dve kamere, znači da je najveća zvezda, tako da, Anđela, šta da ti kaže, dobila si svu privilegiju, evo za kraj imaš, ako hoćeš još da poručiš i da odjavljamo. Hoću da se zahvalim tvojim kolegama, zato što me tako poštuju, hvala vam puno, a može za kraj, mir u svetu, to radi starleta, ali tako? Može, Anđela, čujemo se i družimo se. Ćao. Ćao.